Kada bi svako domaćinstvo u Srbiji samo po 3 obične sijalice zamenilo za 3 LED, trošili bismo 5 puta manje električne energije. S obzirom na apele države da se štedi struja, zamena sijalica ne bi vas mnogo koštala, a prednosti LED izvora svetlosti jesu energetska efikasnost i dugotrajnost. Dosta je veća ušteda pre svega u potrošnji električne energije u poređenju sa klasičnim inkandescentnim sijalicama koje su se nekad koristile, a nakon toga imali smo jedan određeni period sa fluokompakt sijalicama, konkretno fluocevi takođe su se dosta koristile pre svega u industriji, u poslovnim objektima, nešto malo manje u domaćinstvima, kasnije pojavom takozvanih štedljivih sijalica u nekom periodu tamo otprilike negde početkom 2000-ih pa novamo, dok LED rasveta nije pre svega uzela tog nekog maha. Tako da u poređenju sa svim tim izvorima svetlosti LED rasveta je ubedljivo najpovoljnija. LED sijalice možete kupiti za sva grla koja postoje u domaćinstvima, kao i spektar boja svetla koja se izražava u kelvinima. Od nekih 2200 kelvina pa preko 6500 kelvina, odnosno od tog nekog, da kažemo, toplije, odnosno žute boje svetlosti pa sve ka belijoj, odnosno plavičastoj vrsti svetlosti. Tako da obično preporuka jeste da se koristi najviše 4000 kelvina boja svetla, jer je najpribližnija dnevnom svetlu, to je takozvan natural white svetlo. Eto, to je preporuka svih pre svega i proizvođača. Cene LED sijalica variraju u zavisnosti od proizvođača, ali ih možete kupiti po cenama od 100 do 400 dinara. U ovom periodu godine kupuju se više. S obzirom da dan mnogo kraće traje, da mnogo više vremena zbog spoljašnje temperature provodimo u zatvorenom prostoru i potrebna nam je ta, da kažemo, dodatan vid izvora svetlosti i u principu tad je veća i prodaja LED sijalica, ali nešto sada, da kažemo, ove godine po pitanju energetske efikasnosti, uštede energije i svega ostalog zbog trenutne situacije u celom svetu sa energentima, nije nešto drastično, da kažemo, da se to promenilo i povećala prodaja. Nedavno se u pojedinim medijima pojavila informacija da su LED sijalice štetne po zdravlje, a na osnovu istraživanja koje su sproveli američki naučnici od 2016. godine do danas. Prema njihovim rečima, boja svetla koja vuče ka beloj navodno emituje štetne zrake. S obzirom da nekolicina ljudi već dolazi i pita ovde, s obzirom da su kupili dosta i svaku, uglavnom ne po jednu, nego uglavnom većina imaju LED rasvetu u kući, da imaju kao, jel to im nešto štetno po zdravlje sada ili ne, prosto mislim da mogu da budu mirni, s obzirom ako se setimo pre toga da ta neka fluo rasveta koja je bila pre svega sadržala i određeni procenat žive u sebi i fosfornog praha i svega ostalog, pa nije toliko nas ubilo do sad, mislim da LED rasveta nas sigurno neće ubiti u odnosu na sve ovo ostalo što nas okružuje i kakve probleme imamo. Tako da, slobodno, pre svega po pitanju energetske efikasnosti, uštede i svega ostalog, LED rasveta je trenutno ono što je preporučljivo svima i mislim da je bez problema možemo koristiti i nemojte sumnjati da će vam nešto štetno uticati na zdravlje. I ne zaboravite, kada bi svi koristili LED sijalice, u mnogome bi učestvovali u očuvanju zemlje koja je pod snažnim uticajem klimatskih promjena i globalnog zagrevanja.